I dalje u našem jutarnjem programu imamo goste. Ovoga puta jedna jako lepa akcija, jako lep povod za našu gošću. Ovoga jutra sa nama je Marina Rajičić-Mirović, organizator, pokretač, idejni tvorac akcije Parkić sredi u Parkić nas odvedi. Verujem da je našim sugrađanima već poznato o čemu pričamo, ali sada ćemo malo više pažnje posvetiti tome. Marina, dobro jutro i dobro nam došla. Hvala, dobro jutro vama, dobro jutro svim vašim gledaocima i najpre da se zahvalim na medijskoj podršci koju je pružila vaša televizija akcije koju sam organizovala. Evo, svakako jedna jako lepa akcija u našem gradu. Čini mi se da su sugrađani oduševljeni i mi smo pratili dešavanja po pitanju toga, ali kaži nam na samom početku kako se uopšte rodila ideja za jednu ovakvu stvar. Da, ja sam već to napomenula u jednom od vaših priloga, da nije bilo zapravo teško doći do te ideje, obzirom da zaista u gradu su nam parkovi neuređeni, da su dečije igrališta, odnosno sprave koje se nalaze na tim površinama uništene, dotrajale, tako da kao roditelj bilo mi je jako teško da se organizujem gde će odvesti svoje dete i naravno većina sugrađana sa kojima ovako razgovaram isto, to im je velika boljka, tako da sam do ideje došla zapravo eto iz te neke tog nekog ličnog nezadovoljstva zato što nemam gde dovedem svoje dete. I eto, nakon što se ideja rodila kao logičan sled, jel tako, nekih okolnosti, budući da u gradu gotovo i da nemamo park gde deca mogu da se igraju na adekvatnim tim spravama, najteže je realizovati ideju i negde započeti te neke radove. Kako je to krenulo? Da li si imala podršku i ko ti je možda najviše pomogao u realizaciji svega ovoga? Pa ovako, ja sam prvo naravno došla na tu ideju, a onda sam počela malo da istražujem tržište kada su u pitanju ti mobilijari za dečije igrališta. Onda sam malo počela da ispitujem i svoje prijatelje, drugare, da li su oni zainteresovani, da li bi mi pomogli da ja ostvarim tu ideju. I tako je sve nekako krenulo lagano kada su mi se prijatelji pridružili i kada smo već počeli ovako da prikupljamo neki novac. I kada sam ja zapravo shvatila da ću uspeti da nešto pokrenem, onda sam otvorila svoju Facebook stranicu Parkić sredi u Parkić nas odvedi, koja je zaista naišla na divan odjek. Evo, tačno posle 3 nedelje, iz dana u dan se sve više povećava broj pratilaca na mojoj stranici, ima ih sada preko 600 i mislim da je to divan uspeh. Ono čime sam iznenađena juče kada sam objavila fotografije iz parka gde je postavljen i tobog, samo jedna ta objava je imala oko 7000 7000 ljudi je posjetilo samo tu jednu objavu. Ništa, dalje sam okrenula sam se ka konkretnoj organizaciji i realizaciji i ubrzo sam organizovala uređenje, odnosno sređivanje već postojećih sprava koje su se nalazile na prostoru dečijeg igrališta u Glavaševom parku. Tamo smo imali 2 klackalice, 2 ljuljaške i 1 penjalicu i ideja je bila da se tako i započne, da se one rekonstruišu, da im zamenimo sedišta, da ih ofarbamo u neke nove vesele boje i zapravo da pokažemo ljudima da smo krenuli, da smo započeli akciju kako bismo naravno stekli i poverenje svih onih koji su zapravo sumnjali da će se nešto zaista desiti. I ono što je sad negde suština ove akcije jeste zapravo da su sugrađani ti koji treba da se aktiviraju i da se uključe. Ti zapravo tražiš njihovu podršku i njihovu konkretnu pomoć u realizaciji tih radova. Jeste. Ja na svojoj stranici Parkić sredi u Parkić nas odvedi redovno obaveštavam sve oni koji posete tu stranicu o svim dešavanjima, o tome šta je u planu, zašto skupljamo novac i naravno uvek ih pozivam da pomognu na bilo koji način. Potpuno sam svesna da mnogi ljudi nisu u situaciji da pomognu, ali eto, bilo je onih, slobodno mogu da kažem, koji su davali 200 dinara, 500, 1000, 2, naravno kako je ko bio u mogućnosti. Suština svega toga je bila zapravo da uključim što veći broj ljudi u akciju iz razloga zato što sam želela da negde podignemo i svest o očuvanju tog javnog dobra. Jedna ideja koju ja stalno nekako zastupam, jer
smatram da ako svi damo jedan mali deo sebe u tom uređenju, konkretno sada pričamo o parkiću, da ćemo nekako svi više i brinuti o tome. Tako da, eto, sve više ljudi se uključuje, otprilike negde oko 60 naših sugrađana je već dalo svoj neki novčani prilog, a to su i brojni sponzori koje ću navesti, eto, malo kasnije. I već smo rekli, dakle, ti prvi radovi su obavljeni, sprave u Glavaševom parku su ofarbane u vesele boje, to svakako može da se vrlo lako primeti. E sada, ti najavljuješ i druge akcije, nećeš na ovome stati, naravno, tu su i drugi parkovi, šta možemo da očekujemo u narednom periodu? Samo prvo da naglasim, znači pre nedelju dana, otprilike 10 dana zapravo organizovana je ta akcija rekonstruisanja postojećih sprava, ali pre 2 dana smo postavili taj tobogan koji sam ja dugo najavljivala. On je zaista, juče kada smo završili potpuno sa postavljanjem, toliko je puno dece i roditelja bilo u parku, toliko su svi bili oduševljeni. Jednostavno, verujte da ljudi koji su meni zapravo i pomagali da realizujemo to, bukvalno mnogim od nas i suze krenule na oči, jer to je zaista jedna divna slika koja nam budi nadu i meni lično daje vetar u leđa da nastavim dalje i da pravim za budućnost mnogo veće planove. Eto, divna slika svakako iz našeg parka i šta možemo očekivati u narednim danima, u narednom periodu, gde ćemo još u kojim delovima grada obradovati najmlađe sugrađane? Za druge delove grada zaista moramo malo da sačekamo. Ja sam neko ko kada nešto radi voli da odradi onako lepo do kraja i da započeto ne ostavljamo negde na pola. Znači, moja prvenstvena ideja je da uredimo kompletno dečiji parkić, a onda ukoliko se zaista stvore uslovi, a nadam se da hoće, jer sada već se uključio veliki broj sponzora, tu je i opština sa kojim, o čemu ću malo nešto kasnije, tako da je ideja da se uredi fontana, da se asfaltira i staza, poseje nova trava, ali o tom potom želim da idem nekim redom. Tako da je u suštini sada posle ovog rekonstruisanja i tobogana predviđeno, ja se nadam, imam informaciju od firme Kalkom iz Kraljeva, od koje ćemo kupiti takozvanu ljuljašku gnezdo, koja je inače prilagođena za korišćenje deci ometenu u razvoju ili sa nekom vrstom invaliditeta. Tako da, eto, najavljujem za sledeću nedelju tu ljuljašku i volela bih da se deca koja borave u dnevnom boravku Puža pojave na dan postavljanja i nadam se da ćete vi ispratiti taj prilog. Ono što je sledeće nakon toga u planu je jedna vrtiška i za tu vrtišku je zaslužen jedan mladi čovjek koji mi se sam javio. On je rodom iz Smederevske Palanke, ali živi u Švajcarskoj, zove se Neda Trifunović i on je izrazio želju da sam donira nešto, tako da, eto, u narednim danima, za sada još uvijek nemam tačan termin, kupit ćemo tu vrtišku od firme Ergo Produkt iz Čačka, tako da kada budem konkretizovala stvari, sve ću objaviti na svojoj stranici, a vi ćete naravno to ispratiti. Eto, svakako možemo da kažemo da je ovo uređenje parka u Glavaševoj ulici tek počeo. Mnogo toga nas još očekuje. Sad ono što si ti pomenula jeste da su mnogi sponzori se uključili, da ste dobili podršku opštine, na koji način su oni uključeni i da li i u narednim akcijama koje budeš realizovala možeš da očekuješ njihovu podršku? Da, navešću naravno sve sponzore, želim da im se i ovako javno zahvalim, ali moram samo da naglasim da nije to samo zahvaljivanje firmama, to su zaista ljudi koji su podržali akciju, tek jednu malu začetu akciju koju pretpostavljam nisu u početku ni sami verovali. Kako se akcija širi, kako mi to postavljamo sprave i stvarno uređujemo park, ljudi stiču poverenje i nadam se da će sve više ljudi i sponzora nama izaći u susret. Dakle, ja moram da otvorim svoju beležnicu i da pomenem da su, znači, u tim nekim prvim radovima kada smo rekonstruisali sprave učestvovali Srđan Kolor, zatim Đuka, Mass Metal koji nam je uradio konstrukcije za tobogan, Interline, da, iz Interlinea moram da pomenem Bogdana, on je uradio sva sedišta, zamenjuje sva sedišta na tim klackalicama i ljuljaškama, a juče mi je izašao u susret i namestio taj krov na kuli. Zatim tu je Steel Beton, oni će, imam informaciju, u toku sledeće nedelje da nam daruju dve kante za smeće, onako u nekim šarenim, veselim bojama.
Što se tiče Ljuljaške gnezdo, ona je jako skupa. Ja sam istražujući tržište zapravo naišla na tu firmu Kalkom iz Kraljeva i kod njih je to bilo najpovoljnije. Ona će koštati 76.000. Deo novca će biti uplaćen od priloga koji su građani dali, a za deo novca su zasluženi Robins deo iz Glibovca, čiji je vlasnik Ivan Stanojlović. Izvini što te prekidam, samo da u ovim trenucima pogledamo i slike iz parka, pošto mi pričamo o tome, dok nam ti budeš čitala ko su uključeni sponzori u čitavu akciju, mi ćemo malo vidjeti kako park sada izgleda. Dobro. Znači, kao što sam rekla, Robins deo iz Glibovca, zatim Garaža Jozić iz Golubuka i DM Invest, oni su novčano učestvovali u kupovini konkretno ove Ljuljaške gnizdo. U materijalu i u ljudstvu tu je Stovarište Savić, zatim Vinet DOO kao i Niskogradnja. Što se tiče nekih gotovih proizvoda i ljudi koji su nam izašli u susret, to je, kao što sam već rekla u vašem proteklom prilogu, Instal Elektro i Ivan Gajić, oni će nam darovati 4 reflektora kako bi teren za igru bio osvetljen i na najbolji mogući način. Zatim će zameniti sve sijalice po parku, sprovesti potpuno nov kabel duž staze koja je paralelno sa Glavaševom, jer je tu kabel bio zapravo u kvaru, tako da je to jedna veoma korisna i sadržajna donacija. Ja se zahvaljujem Ivanu Gajiću. Tu je i Saša iz Max Security-a. Ja sam Sašu pozvala da se informišemo koliko bi zapravo koštao taj kompletan video nadzor, i kada je on čuo o čemu se radi, onako odmah je odgovorio da on želi da učestvuje i da pomogne, tako da će nam on donirati kamericu i svu tu tehničku opremu koja je potrebna kako bismo imali uvid u situaciju na terenu. I nadam se da će nam tako nešto pomoći da zaštitimo zapravo naš parkić od eventualnih izgreda koje ne bismo želeli da vidimo. Tu je i gospodin Tolča, on će nam odraditi na zapravo ideju pomoćnice predsjednika opštine Milice Despotović, koja je dovela gospodina Tolču. Odradit ćemo 3 kružne klupe oko 3 stabla koje će biti u centralnom delu parkića, tako da je to super za sve nas roditelje koji žele onako da budu blizu ove svoje dece, da mogu da ih gledaju, prate šta rade, a da ne moraju baš da stoje, pošto nemamo dovoljno klupa u parku, ali rešit će se i to. Da, donatora Vrteške sam već pomenula, Nenada Trifunovića. Imam sad tu još nekih donacija. Porodica Marković iz Baničine, koja je trenutno zapravo se ocelila i živi u Beogradu, moji prijatelji poklonili su mi 3 jednu, 3 klupice i jedan sto je kao jednu ljuljašku od gvožđa, to je onako malo nešto u starinskom stilu, tako da ćemo vidjeti gdje ćemo smestiti. Volila bih da taj kutak sa tom ljuljaškom bude predviđen za onu malo stariju decu koja budu želela da se možda ljuljaju, a ova dečija gdje su samo obične sedišta, da jednostavno to ne koriste i da imaju oni svoj neki kutak. Slušajući tvoju priču, svakako vidim da ste na sve mislili i mnogo toga je u planu. Kakve su još neke ideje, imali još nekih ideja? Šta planirate još da eto tako predložite našim sugrađanima, pa da onda negdje potražite njihovu podršku? Znate šta, u organizacijom smislu ja sam potpuno sama. Kada je u pitanju realizacija, zaista puno mojih prijatelja, ljudi koji su se ovako samostalno uključili, pomažu i zaista im hvala puno. Ja sada ne bih da navodim imena, puno ih ima, ne bih nekoga da izostavim, ali zbog toga baš što sam prihvatila tu ulogu da organizujem sve i da mislim na puno stvari, onako želim da idem nekim redom, tako da se ideje onako pakuju, ja ih stavljam u svoju beležnicu i razrađujem jednu po jednu. Znači, ne želim da prenagljujem pa da se neke stvari ne ostvari. Želim sve ono što objavim da se ispuni.
Eto, svakako je najteže bilo početi. Ja mislim da sada kada je sama akcija počela, da će biti sve više podrške i mi ćemo pratiti sva dešavanja. I ono što za kraj moram da te pitam jeste kakve su reakcije najmlađih. Oni su bili u parku sigurno nakon što su ove sprave uređene ponovo. Kakve su sada reakcije najmlađih zbog kojih se sve ovo i radi? Eto, ja vas pozivam da odete u parkić i napravite jedan prilog i da zapravo vidite koliko su deca srećne i presrećne i koliko su njihovi roditelji zadovoljni. Zaista je park sada pun dece. Ja kada onako nailazim i kada čujem žagor, prosto me uhvati neka jeza, neko zadovoljstvo. Ne mogu da vam opišem, jer je to to je ono zapravo što sam ja želela da postignem, da decu vratimo u park i da deci vratimo osmeh na lice i da na kraju krajeva roditeljima olakšam tako što će imati svoju djecu gde da odvedu i da uživaju zajedno sa njim. Marina, hvala ti što si bila naša gošća, hvala ti što si pokazala evo i našem gradu i našim gledalcima da još postoje ljudi koji imaju vremena i želje da urade ovakve stvari. Ja ti želim puno uspeha u daljem radu. Mi ćemo pratiti kako se akcija Parkić sredi, u Parkić nas odvedi i dalje odvija. I za kraj moram da kažem, eto, ostaje još da vidimo i da naši sugrađani pokažu i tu neku saradnju u smislu da sačuvamo ono što je urađeno, to je sada svakako najvažnije. Hvala ti još jednom. Hvala vama.